a Domagoja ovog ovde proveravamo zna li novi hrvatski, tako reći koliko je dobar novo Hrvat. Vreme sada. Ako u hotelskoj sobi zapališ cigaru ili zapališ hotelsku sobu, uključit će se detektor dima ili... Po novo hrvatskom? Joj. Ne zna, ne zna. Dimodojavnik! Dalje, sledeća nova reč je izazor ili izazor. Šta bi mogao biti izazor? Čekaj, to je nešto vezano sa predstavama. Ne, sa automobilom. Sa automobilom. Gde automobile? Kao retrovizor. Retrovizor! Kada hoćeš da smršaš, ti ne ideš više u saunu u Domagoj, nego ideš gde? Neki vručnik. Ideš, brate, u znojilište. Znojilište. Znojilište, poznatije u Srbiji kao gradski prevoz. Da, da, ajde. Kako mi kažem USB stick? USB stick, ne bih znao. Pamtit Beni Prutić.